Aj, ja valjda si čovjek malo relaksira i odmori u vlastitom domu. Mhm. A po čemu je tebi, Jure, ovaj dan drugačiji od drugih, ha? Što si danas napravi? Kaj sam napravio? Lepo sam se ustal, se fino obrijao. E? Pa sam pogledal kaj ima na telki. Eto, i sad lijepo može će leći. Kaj svaki dan? Pa ja. E, kladim se ja, Jure, da ti ne znaš koji je sutra dan, ha? Kaj, kak ne znam? Sutra je četvrtak, ne? Ma ne, koji dan? Sutra ti je jedan veliki, Jure, dan. Bar bi treba biti to za sve ljude na svijetu. Ja pa znam, pa kaj? E, onda? Kaj onda? A, jesi što pripremi, a? Pa normalno da jesam, ne? E, a što? Ne, Lili, ako ti sad velim, onda ne bude iznenađenje, ne? Aj, ne, Jurica moja, srića moja. A znala sam ja da ti mene s nečim iznenaditi. Bog me, ja mi iznenadil samog sebe. Što si rekao, a? Kaj, no, ja moram još ovak... Neke lupetam sam za sebe. Aha. Daj, molim te, ti imaš vikendicu u Gorskom Kotaru. Ma slabo ti je to, mala. Samo 200 kvadrata. Stari uzgaja med od kad je u penziji, ne? Med? Ja ne volim med. Kaj, alergična si? Pa ne na njega, na ubode pčela sam alergična. Na ubode pčela. Okej, okay, komadi. Vidimo se. A kućete sad? Ne idemo nahraniti pitone, moramo. A daj sram te, Bila. Zbilja, buraz ima afričkog, ja indijskog. Bok. Bok, Sanja, evo, dečki baš odlaze. Aha, da, to sam zaključila. Da, komadi, vidimo se sutra. Pa, bok. Zlatni dečki. A niko je ljubomoran. Da? Ko? E daj, molim te, ja ljubomorna, nema šanse. It's okay, Sanja, pa ja bi isto bila ljubomorna da mi je na Valentinovo dečko u Ukrajini sa zgodnom, seksi gazdaricom. Gle, po 128. put nije zgodna. Jeli? To ti je on rekao, jel? Ne, nego znam, zato jer mi je vidjela babička u kavi. Lili, idem ja malo van. Ma jeli, vanka biša. Ne može sad će ručak? Gle, idem kupit novine. A od kada ti kupuješ novine, a? Od danas počela je nekakva nagradna igra. Ajmo te, Bogano, peri ruke, sidi za stol. Ajmo! Da, sad ću ja, vidimo se, gle, idem. Ma. Jure! Ma vraćaj se, Jure! Vidi ga. Ma... bit će se on sitio da me nije ništa kupio za Valentinovo. Pa je onda iša kupiti meni nešto. Da mi sam znam koji je sutra dan. Bog, Jura, Bog. Koma, spasi si me. Ja spasil, kad? Sad. Daj mi reci, koji je sutra dan? Četvrtak, zakaj? Krasno, vidim, ne znaš ni ti. Fediću, kaj ti ne vidiš da se ja žurim? E kaj, ti ćeš ostati stvarno doma i buljuti u tu dosadnu knjigu, ha? Pardon, Angie, to uopće nije dosadna knjiga, to je kazneni zakon. Sanjić, ajde, baš si mogla s nama u šoping. Ma cure, što ću s vama, da vas gledam kako kupujete darove nekakvim debilima za Valentinovu koji uopće nemaju mozga? Ha, vidiš, meni je Renato rekao da ja nemam mozga. A dušica, draga. Ostalom, cure, pa valjda već znate, ja Valentinovo prezirem. Aha, da, otkad je Andre u Ukrajini? Evo ga, evo nje opet, pa jesam ti rekla po 128. put da se uopće o tome ne radi. Radi se o tome da ja smatram da je Valentinovo jedna najobičnija kapitalistička izmišljotina, da, tako je, koja je smišljena da bi jadnim zaljubljenim ljudima uzimala novce iz džepova da bi kupovali nekakva debilna plastična srčeka i slične gluposti, eto, na. A to ti piše u kaznenom, jel? Ne, to je tu. Ajde, Sanjić, daj se raspoloži, budemo poslije sjeli na kavicu. Ma, cure, ne znam, rado bi na kavicu, ali ne mogu, čekam, mislim, možda će me Andrej nazvati, pa... Ha, dobro, a mi idemo sve jedno, da. Ajde, bok. Ajde. Bok. Joj, babička, ako je ta ženska stvarno seks, ubiću te. Ili sebe. Fezo. Buh, stari, u problemu sam ti. U problemu. Pa, Jura, ti si u problemu od kad si se rodi. Gle, daj mi reci, prosim te, kaj se sutra slavi? Pa, ne znam, stari moj, mislim, neko slavi rođendan, neko imendan, neko karmine, je? Ne, gle, ne to.
Lili mi je dala do znanja da je sutra neki važni dan, ne? A ne mi se sjetit koji, pa sam zato došli tebe pitat da mi pomogneš. Kaj? Pa, znam, možda je neka od onih vaših godišnjica, ne? Ne znam, ono, 15 godišnjica od kad si je ono prvi put poljubil, pa 14 godišnjica od kad si sve to skupa požalil, ili 13 godišnjica kad ja znam. Šta, pa da, pa sutra je dan žena. Ma kakav dan žena, budalo, čovječe, pa dan žena je u ovom, u ožujku je to. Se sjećaš, Klara Cekin, Cetkin, To znam. Znaš kaj, moram ići na ručak, žuri mi se. Ajde. Meni se sjetit koji je sutra dan, Ferdo. Dobro, boš se sjetio. Ali bez obzira, hvala ti. Dobro, ajde, bok, Jura. I, znaš kaj, drago mi je da sam ti pomogel. Ajde. Dan žena, možeš mislit, budala. Grofe, si li ti siguran da su tvoji osjećaj stvarno iskreni? Kako da ne, čovječe, pa znamo se 7 dana. Da, to zato bi stvarno puno. Ja stvarno ne znam šta da joj kupim, Bela, a zaljubljen sam 100%, majke me, osjetim one mjehuriće u stomaku, no to je to. Pa da to nam možda nije od pive. Aha, jako smiješno, Bela, znaš. Ma ne, šalim se, nego nije li onda ta osoba vrijedna stvarno nekog skupog poklona? E pa u tom i je problem, Bela, ne znam. Mislim ja da znam u čemu je problem. Ti si jedan običan škrtac. Ja, škrt? Pa šta ti je, Bela, nema teorije, znaš mene. Gle, Grofe, da si ti stvarno zaljubljen, onda uopće ne bi bilo važno što poklanjaš i koliko to vrijedi. Ma sve pet, Bela, samo ja ne želim se opeći, ne želim se zaletavati, znaš. Jel ja to njušim strah od obaveze, ha? Šta si ti, matere ti, španjolska inkvizicija ili psihić? Psihić, matere ti. Nije ti je. Dakle, članak 28 stavak 2 govori o tome da za lažno svjedočenje osoba može biti progonjena ili ka... Oj, Andrej? Ti si teta Lili. Ma ne, mislila sam da je Andrej. Ma ne, nije bio kod nas, ne. Ma da, pa doći će valjda uskoro. Znam da se juha hladi, da. Dobro, ajde, bok. Bok, Lili, bok. Kakav daver stalno zove. Dakle, privatne osobe imaju pravo spriječiti bijeg osobe zatečene u kaznenom dijelu za koju se progoni po službenoj dužnosti po članku 9. Teta Lili, jesam ti rekla da čekam da me... Andrej, pa ljubavi ti si, pa gdje si ti, toliko dugo se nisi javio. Pa da, naravno da brinem i naravno da mi nedostaješ. Što ja tebi. Ajoj, ljubavi. Ma, normalno da mi nedostaješ, ljubavi, da. Ne, nemam pojma, neka luđaknja se tu kre mene smije na drugom telefonu, da. Ma, i ja isto jedu čekam da se vratim kući. Molim, tko moja gazdarica? Ne, ružna ko sam vrag, je. Da, čuj Sanja, sad stvarno moram ići. Ističem bon na mobitelu, okej, okay. Pusa, ljubavi, pusa, bog. Bog, pusa. Dobro, ljubavi, ajde, bog. Ružna ko vrag, jel? E pa vidiš, ako lažeš, ostaćeš bez vitalnog organa kod ti je... Znaš što ja mislim, Grofe? Ti u te svoje veze ulaziš previše proračunato. Trebaš se malo opustiti, trebaš dozvoliti osjećajima da nadvladaju razum. Dobro, Bela, znaš da ja to nisam u stanju. Evo, ja sam ti, Bela, čovjek od nagona. Aha, svi znamo kakvi. Dobro, hoćeš ti meni pomoći ili ćeš me zezati? Pardon, slušam te. Dakle, ja sam čovjek od nagona, ali mogu dozvoliti da ti nagoni upravljaju razumom. Grofe, za tvoju informaciju, znaš, postoje nagoni i postoje osjećaj. Pa znam, evo, nešto me nagoni da osjećam glad. Evo, super ideja, riješen poklon za Valentinovo. Kakav poklon? Pa odvedi na nekakvu romantičnu večeru ili ručak i to je to. Pa znaš kako kažu, ljubav ide kroz želudac. Pa to se mogu se ja i sam sjetiti, šta će mi za to psihić. Aj, bok. Bok. Psihić, matere ti.
Koma, trebaš mi nešto hitno. Grofe, gledam jedan lijepi ljubavni film. Luvac na Jeleni, a? Aha. Pa šta tu ima ljubavno? A ima, ima u tragovima. Evo sad nema. Kaša. Slušaj me, koma. Trebaš hitno otići u moj omiljeni restoran i rezervirat sto za dvoje. Jeli, vodiš me na večeru? E, da tebe vodim, to bi se onda zvalo posljednja večera, znaš. A koga onda vodiš? Šta tebe briga, ti samo otiđi, rezerviraj stol za sutra, za dvoje. A, dobro, za sutra, za... Ej, a kaj je to sutra? Sutra je jedan vrlo važan dan, znaš. Aj ti požuri, brate, rezerviraj stol za dvoje i ne pitaj puno. Ajde. E, a kaj ako ne bude više stolova? Ne znam, ne zanima me. Oslobodi ga kako god znaš i umiješ. Sve u redu, bok šefe, Jorin, Jorin! Ajde, požuri, brate, ajde. Čonči, na vlastiti sprovod bi on zakasnio. Lili, musaka ti je bila fantastična. Jel da je? Mm. A mora biti, srića moja, kaj sutra onaj važni dan, jel tako? Te, gled, ti kak ti sve pokvariš, pa to je fantastično. Ma, Jure, ne mogu vjerovati. Ti ne znaš koji je sutra dan. A ne znam, otkuda znam. Evo ti ga, naznala. E pa dobro, ako znaš, pa ti meni reci. Bože, koji si ti tukac. Ja, ko bi pamti sve te tvoje godišnjice, objetnice, mislim stvarno. Moje godišnjice. E. To su, Jure, naše godišnjice. Ma, naše godišnjice. Da. Ma, znaš kaj, to samo ti slaviš. Ne, meni to ide na živce, dovde mi se popilo. 15 godina kako smo se poljubili, pa onda 14 godina kako sam ja sve to skupa požalio. Na što, Jure, ako ti ne doznaš do sutra koji je datum, pazi se, znaš? Ajde. Bog. Bog, Marko, dušo, bog. Bog, bog. E, oho, a ko je to? To mi je cura. Ja sam Nina. A, kako su lipi parvi. Da, jako. Baš mi zanima kobu od koga prije bežal. Moći. Neću bježat, pa ženim se. Moja, kar. Daj, to prije tebe. Eto, vidiš, i mali će se prije tebe oženiti. Bravo, čestitam. Izgledate jako ozbiljni, da. I jesmo ozbiljni. Marko mi je kupio čokoladu i pitao me hoću li se udati za njega. Ja sam pristala. Ajme, lipo. A kad se ženite? Sutra. Sutra je jako važan dan. Ma koji? Pa ženim se. A, lipo. Kum, Jura zvao bi te za kuma, ali kuma se već sam ponudio. Ajde. Jedva čekam sutra. Ja. Ja. Ja ne. Idemo obavijestiti ostale. Sve curke u školi su ljubomorene na mene i Marka. Žurimo. Ajde. Bog. Bog. Skužio kak je zgodno. Je. Čuj, znaš kaj idem ja. Ma, di ćeš? Di ćeš? Ideš razglasiti svima da se mali ženi prije tebe, eli? Gle, idem jer ne mrem više slušat tvoje kokodakanje, jasno? Da sam ja znala da ti ne znaš što je sutra. Moj bi ti bilo onom u soku zapaprila. Vako! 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 A vidi, još treba. E, bok cure. Sanjić, da ti vidiš kakve su mi stvari kupile. Aj, ne zanima me. Da, sad je ne zanima kad neće dobiti dar od Andreja. E pa meni, na primjer, darovi nisu važni. Dobro, uglavnom, ja sam Valentinu kupila neku super mekanu ovak vesticu i parfem fini. E pa sa super mekanom vesticom će obrisat pod u kupaoni, a sa finim parfemom će si našpricat psa. A sušike sam ja kupila isto takvu vestu i CD od srebrnih fosila. Srebrnih fosila? Pa, znaš ko su srebrni fosili? Oni koji pjevaju Valentino i Renato, čokolade i kakao. Da. Uglavnom, sutra idemo negdje vani. Da, jedva čekam. Jel te zvao Andrej iz Rusije? Iz Ukrajine, Viki, iz Ukrajine. O, pa dobro, svejedno. Kaj kaže, jel vidio Putina? Ne, kaže da mu falim i tako to. A, da mu fališ? Da. Kraj one seksi ukrajinske gazdarice. Nije seksi, razumiješ? Nije seksi. Aha, to ti je isto babička vidjela u kavi. Bog, Vero. Šta je, šta si pokisao tako? Gle, nisam pokisao, nego daj mi neke da smočim grlo, daj mi jednu mrzlu. I znaš kaj, Pero, moral bi te neke pitati. Čuj, zaboravio sam koji je sutra dan, ne? A Lili bu me, mislim, stvarno za kanta lak ne saznam. A ne znam ti nija koji je sutra dan. A kak da saznam? Zašto ne pitaš neko? Pa da, ko? Pa bilo koga. Šta ja znam, sigurno neko tu u lokalu zna.
E, a ova cura sigurno zna. 100%. Vero, imaš pravo. Dobar dan. Sami ste? Trebate nešto? O, zapravo, da. Gledajte, nisam zainteresirana za površnu vezu natopljenu divljim, razuzdanim seksom. O, zakaj? Znači, gospodična! Pogledajte, vi ste mene krivo shvatili, gospodična! A Pero, pa kaj? Pa šta si joj rekao? Ništa nisam rekao, pa sve kako me ošamarila, mislim. Pa nisam stigao niš pitat, mislim, razvalila me ko s kopitom, bogati. Pa to sam vidio. Luda žena. Ma da, vidimo se sutra. Ja te pokupim u 8, važi. Ajde, bog. Grofe, sve sređeno. Jesi rezervirao stol u mom omiljenom restoranu? Jesam, rezervirao sam, ali znaš, nije išlo lako. Sve je već bilo rezervirano. Morao sam jedan stol osloboditi. Je li? Pa kako si ga oslobodio? Teško. Tri glave? Ja. Htjel sam srezati na 2 glave, ali nije išlo. Srezat ću ja tebi jednu glavu, jer sam čuo. Samo ako ne bude sutra stola. Evo, 3 glave. Bela ljubav i zlato moj... Oh, Ferdo. Bog zlato, kak je reci bilo na poslu? Uobičajeno. Aha. Nekoliko luđaka, nekoliko onih koji misle da su ludi. Da, i grof. Da. Grof? Mm-hmm. Pa mislim, šta je on trebao? Šta sam... A niš, gluposti. Ne znaš što da kupi curi za Valentinovo. A, za Valentinovo? Šta, Valentinovo? Misliš, sutra je Valentinovo? E, nema mi reći da ne znaš. Pa znam ja, kak ne bi znal. Bela, zlato, mislim, Jura ne zna. Jura nema pojma. Ne, meni Lili će ga ubiti. Je, pa da. To je on sam je rekao da će ga Lili ovoga... Pa niš, pa daj, pa mogao bi mu ti reći da je sutra Valentina. Ja ću mu reći svakako. Znaš da mu moram reći. Možeš si mislit kak ću mu reći, budala. Nek samo patijak je zaboravil da je sutra Valentinovo i ne ga Lili koksne ono u glavu direktno. Hey. Ferdo, jesi meni neš rekao? Nisam, Micica. Ne. Odi samo se ti presvuci, hajde. Da. Jure moj. Da? Onda si sazna koji je datum sutra, a? O, kako ne? Normalno. Imaš me iznenadit? Da, kako ne, normalno da hoću. A s čim ćeš me iznenadit? Ne, Lili, ja ti velim, mislim onda nebo iznenađenje, ne? Da. A imaš pravo. Je. A laku noć. Laku noć, zlato. Bok, Ferda. Bok, Jure. Reci, jesi saznal koji je danas dan? Ma, kaj ti, mislim, gledaj, ja nisam celu noć oka sklopio. No, sjajno. Sjajno. Mene bu Lili bu me ubila kad se vrati s posla. Pa stari moj, daj malo se skoncentriraj, kužiš. Ja ne znam, možda te nešto podsjeti na to koji je danas dan. Ne, ja nemam pojma. A stari moj, pa pitaj nekog, kužiš, ja ne znam. Na, lako ti reći, pitaj. Znaš kaj mi se jučer dogodilo kad sam pital jednu žensku? Kaj? Ošamarila me. Sjajno, možda je to sjajno. Jako, sebi to sjajno. Ma sorry, to mi je na prvu loptu reakcija. Neba glupača je. Znaš kaj, Ferdo, znaš kaj, ja mi neke Lili kupil, pa kut puklo je puklo. Definitivno. Ako si tako odlučili, idi Jura onda. Jel da? Idi kupio, da. Ne, jela. Pa da. Bok, Ferdo, idi. Ajde. Da. Puknulo bude tebe neke po faci, meni se čini. Neka patim, kome smeta. Idem ja svojoj belisimi lijepo čestitat Valentinovo. Ma da, pa i ti meni nedostaješ, Mišiću, da. Ma joj, daj, molim te, briga me za poklone. Najveći poklon bi bio kad bi ti mogao biti tu i kad bi mogli biti zajedno, da?
A znam da bi ti to volio, Mučica. Da, znam. Da. Ma doću ja brzo. Brzo. Još koji tjedan. Da. Ma buka je, rade nešto. Rade nešto. Ma normalno da sam sama. Sanja, ljubavi, sretno ti Valentinovo. Valentinovo ti sretno. Da, cijeli dan i noć mislit na tebe. I noć, i noć cijelu, da. Ej, Sanja, ljubavi, moram ići sada, bon će mi istaći. Da, bog, pusa. Okej, bog. To je bio Andrej? Da, to je bio Andrej. Zove da mi čestita Valentinovu. Jel ti znaš da je Valentina zapravo ukrajinsko ime? A ti si stvarno koza, pa Andrej me voli. I zato ostaje duže u Ukrajini. Ostaje duže u Ukrajini zato što je super student i zato što je sad faks mu ponudio veću stipendiju i to je to. A, pa divno. Sad će barem imati više vremena istraživati prirodne ukrajinske ljepote. Ja, ne mogu vjerovat da možeš biti tako zlobna. Pa nisam ja uopće zlobna, to je istina. Bolna istina. Doktorice, si mi govorila da sam lud. Ja nisam lud. Da. Možete mi reći da nisam lud? Niste ludi. Da? Ja bih to htio da mi ponovite. Možete reći da nisam u doktorice? Da. Belisima, sretno ti Vince, ovo je Valentinovo, ovo je za tebe. Hvala, Ferde, hvala. Joj, meni što je ovo? A ništa, nećeš znati dok ne otvoriš. Aha, moje vrijeme? Možete ići. Kako mogu ići? Pa niste ludi, evo vam i potvrda. Potpis, možete ići. Hvala. Nema na čemu. Hvala. Izvolite. Molim. Ajme, Ferdo, ovo je krasno. Sa, sviđa ti se? Jako. Bela, daj sad, ga isprobaj. Pa sad? Pa sad, pa da, nego kad? Šta je problem? Ferdo, pa moje radno vrijeme je... Tvoje radno vrijeme je upravo isteklo. Ferdo! Doktorice. Znate vi da sam ja lud da. Za vama? Je. Dobro večer. Ti njih vidiš gdje? Joj. Pa evo, tamo su. Da. Ko su one ženske s njima? Halo, kaj je ovo? Ha? Kaj su vam to sestre? Ej. Koliko mladi? Šta ima? O, to je najbolje kaj možeš smisliti. Buras, pa kaj nisu njih dio 10. A ja sam. Krasno. Znate kaj, nisam ja nikakva glupača od do, jasno? Da, ni ja. Dobro večer. Rezervacija na prezime Bubalo. Ne. Kako nema, pa ja sam komi rekao, čekaj, samo moment. Halo, koma? Slušaj, nema stola rezerviranog na moje ime. Pa ne znam kako, ti mi reci. Ne znaš? Kako ne znaš? Pa sam ja tebi lijepo rekao da odeš i rezerviraš stol u moj omiljeni restoran. Jesam. Ma kakav morski konjić. Moj restoran se zove Nilski konjić, konju jedan. Slušaj, kad ti se vratim kući, bolje ti je da me... Ma evo tvoj glupi poklon. Da, evo ti poklon. Još sorry. Evo tebi. Pa bog, grofe, otkud ti ovdje? Evo mi malo svratili na večeru, pa nema stola. Aha, vi, jel? Vas dvoje? Pa ja, ljudi Martina, čovječe. Ma dobro, grofe, da, ajde, ne glumi, nema beda. I onako su nas neki kreteni malo prije izigrali. Da. E, imam ideju. Ajmo nas troje lijepo na ćevape negdje, ja častim. Aj. E, samo da jaknem. Molim vas, jaknem. Evo me, Jure. Pa, ti sveti, kaj jeste, sami pomozite. Ajme, kupio si mi poklon.
Je, je, tu je. Buš ga otvorila. Očuk, kako ne bi... Ma što je ovo, ček? Traveš? Pa poklon, ne? Traveš, žena, za njur! Ja vada da se čovjek malo relaksira i odmori u vlastitom domu. A po čemu je tebi, Jure, ovaj dan drugačiji od drugih, a? Što si danas napravi? Kaj sam napravio, lepo sam se ustal, se fino obrijao. Pa sam pogledal kaj ima na telki. Eto, i sad lijepo može će leći, kaj svaki dan. Kladim se ja, Jure, da ti ne znaš koji je sutra dan, a? Kak ne znam, sutra je četvrtak, ne? Ma ne, koji dan? Sutra ti je jedan veliki, Jure, dan. Bar bi treba biti to za sve ljude na svijetu. Ja pa znam, pa kaj? E, onda? Kaj onda? A, jesi što pripremi, a? Pa normalno da jesam, ne? E, a što? Gle, Lili, ak ti sad velim, onda ne bude iznenađenje, ne? Aj, ne, Jurica moj, srića moja. A znala sam ja da ti mene s nečim iznenaditi. Bog me, ja mi iznenadil samog sebe. Što si reka, a? Kaj, no, moraš ovak neke lupetam sam za sebe. Aha. Daj, molim te, ti imaš vikendicu u Gorskom Kotaru. Ma slabo ti je to, mala. Samo 200 kvadrata. Stari uzgaja med od kad je u penzi, ne? Med? Ja ne volim med. Kaj, alergična si? Pa ne na njega, na ubode pčela sam alergična. No, na ubode pčela. Okej, okay, komadi, vidimo se. A kući ti sad? Ne idi. Idemo nahraniti pitone, moramo. A daj sram te, Bili. Zbilja, Buraz ima afričkog, ja indijskog. Bok. Bok. Bok, Sanja, evo, dečki baš odlaze. Aha, da, to sam zaključila. Da, komadi, vidimo se sutra. Pa, bok. Pa. Zlatni dečki. A niko je ljubomoran. Da? Ko? E daj, molim te, ja ljubomorna, nema šanse. It's okay, Sanja, pa ja bi isto bila ljubomorna da mi je na Valentinovo dečko u Ukrajini sa zgodnom, seksi gazdaricom. Gle, po 128. put nije zgodna. Jeli? To ti je on rekao, jel? Ne, nego znam, zato jer mi je vidjela babička u kavi. Lili, idem ja malo van. Ma jeli? Vanka biša. Ne može, sad će ručak? Gle, idem kupit novine. A od kada ti kupuješ novine, a? Od danas, počela je nekakva nagradna igra. Ajmo te, Bogano, peri ruke i sidi za stol, ajmo! Da, sad ću ja, vidimo se, gle, idem. Jure! Ma vraćaj se, Jure! Uvedi ga. Ma... Aaaa, bit će se on sitija da me nije ništa kupio za Valentinovo. Pa je onda iša kupiti meni nešto. Da mi sam znam koji je sutra dan. Ej, bok, Jura, bok. Koma, spasil si me. Ja spasil, kad? Sad, daj mi reci, koji je sutra dan? Četvrtak, zakaj? Krasno, vidim, ne znaš ni ti. Fediću, kaj ti ne vidiš da se ja žurim? E kaj, ti ćeš ostati stvarno doma i buljuti u tu dosadnu knjigu, ha? Pardon, Angie, to uopće nije dosadna knjiga, to je kazneni zakon. Sanjić, ajde, baš si mogla s nama u shopping. Ma cure, što ću s vama, da vas gledam kako kupujete darove nekakvim debilima za Valentinovu koji uopće nemaju mozga? Ha, vidiš, meni je Renato rekao da ja nemam mozga. A dušica, draga. Uostalom, cure, pa valjda već znate, ja Valentinovo prezirem. Aha, da. Otkad je Andre u Ukrajini? Evo ga. Evo nje opet. Pa, jesam ti rekla po 128. put da se uopće o tome ne radi. Radi se o tome da ja smatram da je Valentinovo jedna najobičnija kapitalistička izmišljotina. Da, tako je. Koja je smišljena da bi jadnim zaljubljenim ljudima uzimala novce iz džepova da bi kupovali nekakva debilna plastična srčeka i slične gluposti. Eto, na. A to ti piše u kazenom, jel? Ne, to je tu. Ajde, Sanjić, daj se raspoloži, budemo poslije sjeli na kavicu. Ma, cure, ne znam, rado bi na kavicu, ali ne mogu, čekam. Mislim, možda će me Andrej nazvati, pa... Ha, dobro, a mi idemo sve jedno. Da. Ajde, bok. Ajde. Bok. Joj, babička, ako je ta ženska stvarno seks, ubiću te. Ili sebe. Fezo, Bog, stari, u problemu sam ti. U problemu. Pa, Jurap, ti si u problemu od kad si se rodi. Gle, daj mi reci, prosim te, kaj se sutra slavi?
A ne znam, stari moj, mislim, neko slavi rođendan, neko imendan, neko Karmine, je? A ne, ne, ne to. Lili mi je dala do znanja da je sutra neki važni dan, ne? A ne mi se sjetit koji, pa sam zato došli tebe pitat da mi pomogneš. Kaj? Pa, sad znam, možda je neka od onih vaših godišnjica, ne? Ne znam, ono, 15 godišnjica od kad si je, ono, prvi put poljubil, pa 14 godišnjica od kad si sve to skupa požalil, ili 13 godišnjica, kak' ja znam. Šta, pa da, pa sutra je dan žena. Ma kakav dan žena, budalo, čovječe, pa dan žena je u ovom, u ožujku je to. Ožujku. Se sjećaš, Klara Cekin, Cetkin, To znam. Znaš kaj, moram ići na ručak, žuri mi se. Ajde. Meni se sjetit koji je sutra dan, Ferdo. Dobro, boš se sjetio. Ali bez obzira, hvala ti. Dobro, ajde, bok, Jura. I, znaš kaj, drago mi je da sam ti pomogel. Ajde. Dan žena, možeš mislit, budala. Grofe, si li ti siguran da su tvoji osjećaj stvarno iskreni? Kako da ne, čovječe, pa znamo se 7 dana. Da, zato bi stvarno puno. Ja stvarno ne znam šta da joj kupim, Bela, O, zaljubljen sam 100%, majke mi, osjetim one mjehuriće u stomaku, no to je to. Pa da to nam možda nije od pive. Aha, jako smiješno, Bela, znaš. Ma ne, šalim se, nego... Nije li onda ta osoba vrijedna stvarno nekog skupog poklona? E pa u tom i je problem, Bela, ne znam. A, mislim ja da znam u čemu je problem. Ti si jedan običan škrtac. Ja, škrt? Pa šta ti je, Bela, nema teorije, znaš mene. Gle, Grofe, da si ti stvarno zaljubljen, onda uopće ne bi bilo važno što poklanjaš i koliko to vrijedi. Ma sve pet, Bela, samo ja ne želim se opeći, ne želim se zaletavati, znaš. A, jel ja to njušim strah od obaveze, ha? Šta si ti, matere, ti španjolska inkvizicija ili psihić? Psihić, matere ti. Nije ti li to. Dakle, članak 28 stavak 2 govori o tome da za lažno svjedočenje osoba može biti progonjena ili ka... Oj, Andrej? A, ti si teta Lili. Ma ne, mislila sam da je Andrej. Ma ne, nije bio kod nas, ne. Ma da, pa doći će valjda uskoro. Znam da se juha hladi, da. Dobro, ajde, bok. Bok, Lili, bok. Kakav daver stalno zove. Dakle, privatne osobe imaju pravo spriječiti bijeg osobe zatečene u kaznenom dijelu za koju se...